Za sve one koji, kao ja, obožavaju književnost koja je reinterpretirana u drugom mediju, razmislite o tome da pogledate Netflix seriju 100 godina samoće. Mislim, realno, ja stvarno obožavam tu latinoameričku književnost, mnogo volim. I magijski realizam, kojim Marquez, neverovatno barata, ali i serija je dobra. Pogledajte je, neke momenti će vam se možda manje ili više dopasti, naravno, u odnosu na knjigu, ali ceo taj svet Marquezovih ideja jeste nešto za šta je definitivno zaslužio Nobelovu nagradu, mada ko sam ja da to procenjujem, jel tako? Ali, ajde baš da vidim one koji su možda gledali pre mene, šta mislite? Kako vam se dopada?